Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opisni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova na Red TV-u. Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledamo se i danas od 3 do 5. Sa mnom su danas i moje drage kolege Goran Todorović i Nikola Žigić. Molim? Žugić. A stalno te najavljuju kao ovog futbalera. Pa se zbuni. Izvini. Pričat ćemo... Ajde, Žugiću, možeš da daš? Dobar dan. Dobar dan iz moje strane, ja sam Nikola Žigić. Žigić? Vidite i dole piše Žigić. Razgovaram ćemo na reklamu na ovom nešto. Izvini, molim te. Ne zamaram. Da, nešto mi je futbaler u glavi. Futbaler mi je futbaler, neki... Futbaler, pa tebi su samo futbaleri u glavi. Hteli smo da ne počnemo... Da, nije ovaj film, ali dobro. Nije ovaj... moment, ali eto. Da. Zadesilo se, šta da radim. Danas nas je zatekla jedna tužna vest da je preminula Radmila Živković, naša čuvena glumica. I mi ćemo sada da pogledamo i prilog, neka njena gostovanja, neke njene izjave, pa hajde da se prisetimo našu poznatu glumicu. Evo, ja bih na kraju razgovora ovu cigaretu zapalila. Verovatno se to dešava prvi put u ovom studiju. Sigurno. A i poseban je povod i drugačiji. Palim mom bati i neka izgori do kraja ova cigareta, a bata neće izgoreti nikad. Pogledali smo kratak prilog iz emisije naše kolege Ognjena Amidžića. Ono što je zanimljivo kada je takođe reč o Radmili, ja moram da kažem da je Radmila bila glumica mnogih Pinkovih serija, takođe je glumila glavnu ulogu, ona je glumila gospođu ministarku. Jeste, pa to je glavna gospođa ministarka. Tako je. Koja... gospođa ministarka, Srećni ljudi, Mrtav Ladan, ko je gledao sve te filmove, seća se Zonu Zamfirovu. Jeste, da. Zaista, mnogo uloga, zaista. Mnogo uloga, ali verujem da je ona bila jedna od omiljenih glumačkih likova, kako generacije naših roditelja, ali tako i novih generacija. Tako je, mislim da su oni svi, pogotovo sada kad pogledate, opet naši roditelji su više na Facebooku, ali ove mlađe generacije po TikToku, ali ona je koliko god bila iz te generacije tih društvenih mreža, ipak jako viralna je na TikToku, ne znam, jeste, pratite njene replike isičke, iz filmova, pogotovo Mrtav Vladan i svih koje... Mene je negde omiljena njena uloga iz Srećnih ljudi. Da. Možda se ja pronalazim u toj ulozi, ne znam, možda zbog toga. Stižu dolari, jao, i kada se setim samo, evo, imate sve, da, sve njene uloge, imate već na portalu Pinkrs, sve je objavljeno, tako da, ako vas zanima malo više, ko nije pratio, a zna lik poznate glumice, to možete na portalu Pinkrs da pročitate malo više i o ovome. I o generalno zbog čega, šta se desilo, kako, njen život. Ima već nekoliko vesti, evo ja sad pratim sve, vidim da portal Pinkrs iz minuta u minut izbacuje zaista dosta vesti i kolege su već počele da se opraštaju. Evo vidimo da se prva oglasila Jeva Ras. Tako da... Što... Da, među mnogim njenim kolegama je bila omiljena, tako da svi su danas potrešeni tom vešću. Pa jest.
Tako da, da, eto, imamo, ovaj, kažem, kao što sam rekao, ukoliko vas zanima, dosta vesti već na portalu Pinkrs, ali ono što je takođe zanimljivo i zbog čega smo mi ovde i zbog čega vi volite da gledate našu emisiju, jeste definitivno i Elita, a i ono čemu ćemo pričati tokom cele emisije. Sinoć se svašta nešto izdešavalo, ne znam koliko ste ispratili. Izvini samo koji skok. Znate ti Žigiću, Žugiću, prekrstit ćemo te. Ovaj, neće mi ovo prostiti nikad. Streamove, ja sam se pretplatio na streamove već pre nekoliko dana kako je počela sezona. I pratim bukvalno iz minuta u minut. Sinoć se znamo da su otpočeli vezu Anjeli i... Pa nisu otpočeli vezu. Mislim, otpočeli su, pa jesu. Mislim, oni kažu da su u nekom odnosu. Oni su sinoć... Ali je sinoć ozvaničili. Sinoć je... Pa seksom su ozvaničili. Pa da, ta Jogan pa. Planina je naj... Ovo je dnevni termin, kolega. Nazvat ćemo to bojili su. I, ili su intimnim činom. Bojili su. Bojili su svoju ljubav. Bojili su. Dobro, igrali su se ispod pokrivača. Da. A čekajte, da ne pomisle gledaoci da ćemo mi danas biti sami. Ne, nećemo. Danas u studiju će sa nama biti i drugarica Jelene Ilić Marinković. Tako je. Ona je i bila Ivanova drugarica. Bila, tako je. Njihova zajednička drugarica, da. Tako je. Bivša devojka učesnika... Elina Kadrića Kadri. Jeste. Da. Tako da, i tekako će Izabela imati svašta nešto da kaže danas ovde. Meni je Izabela generalno zanimljiva. Ne znam ko je pratio njeno učešće u onom tamo realitiju gde je bila sa Kadrom. Možemo da vidimo šta se dešavalo sa tim. Ne znam da li znate da je Izabela jedna od devojaka koja je htjela da promeni veru. Zato znam, što to mi je poznato. To je meni priča... poznato, meni više poznato njen odnos sa mamom iz tih sezona. Pa jeste. Njena mama zajedno. Nije baš podržavala taj prelazak u islam. Ali... Pa ni Elvina generalno, ako se pa ni Elvina, da, njihovu vezu. Da. Zato što Elvin, to je bio neki ultimatum da oni ostanu u vezi, da ona prihvati islam. On se tokom učešća u tom realitiju, sećam se jako dobro da su se oglašavali raznorazni ljudi i kažu da se smatrao kao nekim, to je u njihovoj veri kao vrhunac kada nekoga iz pravoslavlja prebaciš u islam, kao on se smatra nekim svecem, tako već. Tako da možemo s njom da razgovaramo super na tu temu i da vidimo šta će sve da kaže. Ali, ja volim to ali. Da voliš ti to uvek. Da. Tadi, ali... mi ćemo danas imati i uključenja. Ostanite uz nas zato što će nama danas da se javi Samir iz bolnice. Tako je, on je juče već. Jeste, Prekjuče, pardon. Prekjuče je operisan. Danas će da nam se uključi u emisiju i da čujemo eto iz prve ruke kako se osjeća, kako je protekla operacija. Takođe, sinoć je bilo burno, boga mi, i sa Jovanom Pejićem, mali Peja, kako ga već zovu. Da, on je dosta pio juče, piče zlata. Tako je, ja moram da kažem da sam se ja jako iznenadila, jer on je meni onako delovao mi je, kao tako tih, povučen. Međutim, sinoć je prštalo, boga mi, i od svađe. Pa pokazao je zube. Pokazao je zube. Dobro, pokazao je da ima stav. Ja to generalno volim, ne moraš tamo da se mešaš gde ti nije mesto, ali kad te neko prozove i povodi, ne imaš šta i da kažeš, nisi mutan. I tim povodom ćemo uključiti njegovog tatu velikog Peju, pošto je ovaj mali Peja, mi ćemo velikog Peju, da. Uključimo danas, tako da stvarno svašta nešto imamo. Pa, mi smo ko brod. Imamo stvarno dosta toga, ali hajde da prokomentarišemo. I daju nam, izvini, i daju nam oni materijala. Kako ne. Evo za početak ono što mi je bilo zanimljivo vest, zaista ako možemo evo, da zamolimo da režija pusti ovo što sam ja otvorio. Hit scena, Gasas priznao Miljani da ga i trudna jako loži. Kako mene grdno. Kako mi se sviđa ovaj naslov? Žugiću, jesi ti bio autor ovog teksta? Ne, nisam bio autor, okay. Ja sam juče odmarao, hoću najiskrenije. Neko mi ovaj dan naslov mi je baš ti. Pa dobro, ja znam tvoje naslove. Da shvatim kao uvredu ili kao kompliment? Kao kompliment, ja znam tvoje naslove, pratim tvoj rad, tako da... Ovo je zanimljivo gledati zato što je ovo scena koja se dešavala i u prethodnom realitiju. Ne znam koliko ste bili, ja sam baš neko koji pratio, to moram da prati. Jesam, moram ti priznati, jesam. I Miljana i Gasto su uvek bili nekoj relaciji. Ali meni to nekako, kako da ti kažem, meni nekako to nema veze čak ni sa Miljanom. Meni je to sve nekako povezano sa Gastosom, zato što je Gastos takav lik da on voli da se šali. Jesam šaljiv dio, da. Da, ali negde... Ne znam, ja imam takav utisak. On se šali, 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 pa kod koje prođe šala.
APP. Tako je, tako je. APP, ako prođe prošle. Tako je, tako je. Hvala Bogu, to svi rad. E, a kako se vama dopada Gastuzovo učešće do sada? Pa meni je još uvek za sad miran. Ali ću saznati vaš odgovor nakon reklama. Da, tako da idemo na kratak brok reklama pa se vraćamo u studiju. I vratili smo se u studiju nakon kratke reklama, kao što smo i obećali, vaša omiljena emisija Redakcija. Kao što je Sanja rekla, Nikola Žigić. Šalim se da ne pogrešimo Nikola Žugić. Ali mislim da ne dišu u vojsku, da ne može da te pronađe. Dobro. Ajde, poslaćemo ga tamo da čisti lišće, ne mora da ide da radi neke opasne stvari. Šalu na stranu, pridružila nam se i naša današnja gošća, kao što smo i rekli. Izabela Alioski je sa nama. Izabela, dobro nam došla. Dobar dan svim gledalcima, dobar dan vama. Sjajna energija, to moram odmah da kažem. Opuštena, opuštena. Mnogo mi se sviđa i naravno dobar dan svim našim gledalcima. E, drago nam je što ste sa nama, mi smo na početku emisije odmah rekli da ćeš ti biti neko ko će komentarisati zaista ono što je treslo Zadrugu od prvog dana i očekivalo se negde taj odnos Jelene i Ivana da će biti turbulentan. Ti si neko koji je Jelenina najbolja drugarica. Sad, da li si joj ostala najbolja, to ćemo saznati. Znamo da je Jelena nakon raskida sa Ivanom boravila kod tebe, je li tako? Neko određeno vreme, ona se rekla da je taj tu kraj valjda odgovara, gde ti si negde blizu Ivana, negde kod Šmajdana. Da, jako smo blizu, da. E, i ona je navikla, tu ima sve svoje neke određene stvari, pa je bila i kod tebe. Šta se dešavalo, eto, kada se završio reality, kada je ona došla kod tebe, ili te ona pozvala da spava, šta je bilo posle toga? Generalno, ono što ja znam, a smatram da sam upućena u 99% stvari što se tiče konkretno njihovog odnosa, oni nisu imali nikakav bukvalno kontakt. Sve što je trebalo da se završi i da li je to vezano za papirologiju, da li je to vezano oko čuvenog psa, mislim, bukvalno od najmanjih gluposti sve su komunicirali ili putem mene ili putem još jedna njihova zajednička prijateljica. Tako da nisu imali nikakav kontakt. Sve do koliko saznajem i ja, sada već u reality, od 10 dana pred njihov ulazak. Znači ti to nisi znala da je ona bila kod njega u stanu? Ne, ne, ja sam znala da je ona otišla da prespava. Znači, nas dve smo zapravo tu subotu bile faktički, uveče smo se našli, trebali smo da idemo po haljinu za njen ulazak. Ja sam pozvala bi moju prijateljicu Natašu, moram ovim putem zaista da je pozdravim, pošto inače oblačim mnoge voditeljke sa vaše televizije. Tako da smo otišle sa njom da se vidimo, popili smo piće, bila je i samo mi u jednom momentu rekla ja ću otići kod Ivana do prespa. A čekaj, znači vi ste planirala... Izvini samo što te prekidam, Jelena je demantovala i rekla da je bila samo 2 sata kod njega. Da. Zato te pitamo, znači ona je ipak prespavala kao što je Ivan i rekao. Koliko ja znam, da. I ja, mislim, u tom momentu, iskreno da vam kažem, nisam napravila neku burnu reakciju, smatrala sam i rekla sam ovako. Ukoliko smatrate da će to da pomogne za vaš neki bolji odnos unutra i da se malo spusti lopta, okej. Ali ona to tebi tako i predstavila, prespavaću kod njega prosto da negde spustim loptu, pošto ćemo biti unutra zajedno. Da, da. Ali nisam znala da su oni u kontaktu već tih nekih 10 dana. E, onda kako su oni ušli unutra, samo odjednom počinu da mi stižu poruke, da mi stižu neki videoklipovi gde se otvorila tema da su oni čak imali intiman odnos i tako dalje. Što sad ovako, realno gledano, kada odete kod bivšeg partnera sa kojim stiju bravo... Logično je da ćeš da prespavaš kod njega. Da, mislim, ali znate šta, ništa na to... Šta je tu logično, ja se izvinjam? Pa, a što bi otešao kod bivšeg i prespavao kod njega i kao ništa neće da se desi? Znate zašto? Zato što... Ne mora, ali prosto... Mislim, u bivšima može sve najbolje to tako. Njihov je odnos generalno jako specifičan. Oni su čak i u prethodnoj sezoni iznosili da oni 2 godine nisu uopšte imali nikakav odnos i tako dalje. Tako da sad ta jedna noć manje više ništa ne bi promenilo. Sutradan smo se našli, prvo smo čitav dan zajedno i ja sam nekako... kako ste bliski sa ženskom osobom, do te mere kao što smo nazvali i zaista dosta vremena provodili zajedno. Pitala sam mi da li se nešto desilo, ništa mi nije rekla da je bilo ništa konkretno.
Možda se plašila da ti kaže na svoje reakcije. Da, da, mi smo se, ona imala zakazano sutradan ovaj već da se sprema za ulazak, šminka, frizura i kako to već ide. Tako da smo cijel dan pravile zajedno. Ja sam ne znam kako je, da li može žena, verujem da može, da to nije problem, s obzirom da ona, znamo da je imala operisane grudi. Da, ona se operisala 26. augusta. Jesi, da li je mogla uopšte da ima odmah, mislim da to nema nikakve veze, pa ne znam. Pa, ako dovodimo u pitanje sad taj odnos i to odlaženje kod bivše, kad smo već načeli, ja mogu da odem kod bivše devojke i da ništa nemamo, ako ja nemam emocije prema njoj. Isto. Ali ako ja želim da imam... Zašto bi odišao? Ali evo ti, oni su na primjer rekli, ako se ne varam... Ona je odišla da spusti loptu za njih. Tako je, i da se u realityu dogovore, da se ne vređaju, da to prođe... I ja, što se meni tiče, ja sam to podržala i nisam smatrala da je to... Sad, ono, mislim, s obzirom da su stvarno prošli baš onako jedan period tokom te pauze, u tim momentima kada su imali neku komunikaciju, pošto su i bili blokirani, pa onda kad se nešto čuju, mislim, tu je palo dosta teških reči, nisam ulazila u to, ali s obzirom da se povela tema o svemu tome, ona se pozvala na to da ja uđem u njen telefon da objavim neke prepiske. Tom prilikom sam videla kakva je bila njihova komunikacija. Pa ti imaš uvid u njega telefona? Potpuno normalna. Kao što mi sad ovdje časkao, potpuno normalna. I sa njegove i sa njene strane. Da, tih desetak dana. Pre toga bio je period, mislim, uvreda što smo imali priliku da čujemo tokom emisije Narod pita, kada su zajedno gostovali, pa i kada su gostovali individualno, imali su prilike svašta nešto da kažu jedno u drugom, tako da nekako njih prati od samog starta njihove veze taj turbulentan odnos koji nikada nije bio. Ali čekaj, izvini što te prekidam, moram da te pitam, pošto si ti imala uvid u te poruke, da. Ko je negde počeo tu da spušta loptu, Ivan ili Jelena? U tim porukama, da. Nekako kao da su zajedno, ne mogu sad, mislim, nisam išla ja detaljno. Zato što je Ivan rekao, to te pitam iz razloga. Ja sam samo vraćala na te neke momente čisto, ali mislim... Evo, da te pitam iskreno. Ne bih ništa objavljivala. Imaš uvid u poruke. Da. Imaš uvid u njen telefon u poruke. U ono što oni pričaju, ono što oni rade. Imali seks, nemali seks, to je sad nama... Ajde, očekam da se pomire. Nije isključeno. Znam, ali samo iz jednog razloga. Jer ona jako bliska, Jelena. Nije, samo iz jednog razloga. To moje mišljenje koje ja sada generalno imam, to nema veze sa tim porukom koje sam ja pročitala. To je generalno moje mišljenje i od pre, jer oni su imali zaista ogromne skandale i prethodnih godina i u tom prethodnom realitiju, gde stvarno nikom ništa tako ne bi oprostio tog tipa, pa su... To sve... Pa spuste loptu... Ti si živjela pre u kući sa njima 10 meseci. Ja sam jedina osoba iz njihovog okruženja koja je bila prisutna od početka njihove veze do dana današnjeg 24 sata dnevno i proživjela sam jako loše situacije i scene gde emotivno i mene potresa, a faktički nema veze sa mnom. Mislim, mene remeti, pogotovo kada se u zatvorenom prostoru. Tako da ništa me ne iznenađuje. Možda su oni i navikli da prosto uđu u tako neki moment da se stvarno izvređaju i da stvarno iskaljuju taj bes i gnev. Jedno prema drugome. I onda kad ih to prođe, onda oni spuste loptu i ponovo budu zajedno. Ja smatram da oni nisu jedno za drugo i smatram da bi vodili neke mnogo lakše živote da su razdvojeni. Moram da te pitam, sad koliko ti možeš da to izneseš i kažeš opet Jelena je tvoja drugarica, ali tvrdili su, nama je ovdje gošća bila i Slađa Poršelina, koja je tvrdila da ima dokaze da je Jelena varala Ivana dok je bio u realitiju bez nje sa fitness instruktorom. To odmah mogu da demantujem, znači tu čitavu sezonu dok je Ivan bio sam u tom realitiju, malte ne, sam ja bila, samo što ode na posao, ode u teretanu, u toj istoj teretani, isti trener nam je bio, znači on je stvarno jedan, mnogo divan momak, ali Jelena baš, Jelena je specifična, ona je zaista kada je sa nekim, kada nekoga voli, lojalna i ode na, znači to... A tebe šokirao moment kada se saznalo za nju i Uroša? Lojalna i ode na Jelena u zatvoru. Jeste u prvom momentu, sad ću da vam kažem, nisam toliko pratila tu sezonu, nisam imala vremena, ali onog momenta kada je počelo da se spekuliše da se nešto dešava, sjećam se, prvu poruku sam dobila od moje prijateljice iz Švedske,
pošto se reality generalno nenormalno prati u dijaspori, pogotovo naši ljudi koji žive u nekim skandinavskim zemljama, imaju malo živote, samo se radi, tako da ima reality, ono, show program. U bukvalnom smislu. I ja sam pročitala poruku i ja sam mahinalno, ne gledajući emisije, ne gledajući šta se tu dešava, mahinalno sam svima odgovorila, ma to je neko zezanje, možda su se ukućani unutra dogovorili da naprave neku spletku, u smislu da im bude nešto zabavno do kraja realitija. Međutim, onog momenta kada sam ja, kada se ta poruka koju Juro zapravo se čuvao, što je ispalo baš onako nešmekerski, da ublažim, kada su pokazali... Što da ublažiš? Ja sam... Pa, šta mislim, misliš o tome? Primatno bih upotrebila neki drugi izraz. Ali s obzirom da smo na televiziji i da ovo nije reality format, moramo biti kulturni i pristojni. Možeš i kulturni. Tako je. Videla sam da je njen rukopis i znala sam da je to ona napisala. Mm-hmm. Tako da, negde je i ona svesna da je ona to mogla drugačije da odradi, ukoliko se već osetila zapostavljena strana Ivana. Da nije pružao pažnju, ljubav i šta. Nama su svi govorili da su oni tamo delovali kao... Oni jesu u ruku pod ruku kao skladan bračni par. Da, da, da. Ali opet kažem, tako su se predstavljali, Izabela je tako, ja znam šta je istina. Kada je reč o njima dvoma, bila si na svadbi, svadba se desila 6 mjeseci pre realitije i svega. Kako ti je, i da li ti je Jelena ikada u životu rekla, je, znaš šta, mislim da ovo ne vodi nigde, možda bi trebalo da razmislim. Ivan ima problem sa potencijom. Bilo šta, jer ti se nekad požalila, ne? Pa ljudi, to mi se... Sem u tim fazama kada njihov odnos stvarno bude skandalozan do te mere da objave i mediji, mislim, kako je to već bilo u jednom momentu. Onda je nastupila faza gdje su oni zaista primirili. Ali primirili u smislu da nije bilo tih nekih scena poput ovoga što sada gledamo. I ovo je sad blago kako je to bilo nekada. Izabela, kako njih roditelji reaguju sad, ne znam koliko si u kontaktu sa njima, sestrom, sa nekim od... U kontaktu smo, da. Kako oni sad reaguju kada su čuli da je Jelena bila kod njega u stanu? Pa mislim, stresno im je šta god da čuju i šta god da gledaju u svakom slučaju. Znači, oni nisu za Ivana, pa ne za... Pa ne, pa nisu bili za Ivana. Mislim, to nije nikakva tajna. Da, zato... U jednom momentu kada je prošao određeni broj godina, kada su shvatili da su oni i dalje zajedno, logično je da će zbog svog deteta da se spusti ta lopta i da prihvate. Ali opet, znaš, nakon svega ne bi mi bilo normalno da neko kaže važi, super, kao nastaviti takvim životom. Pa ne, mislim, oni su tog stava da definitivno njih dvoje nisu. Da budu jedno za drugo. Pa mislim, on je baš onako izgovarao, ne teške reči, teške reči, najmanju jednu. I jedno i drugo su uzvraćali kako su znali i umeli i to je sve nama prikazano. Reci mi, ja moram da te pitam, to je jedna od glavnih, mislim, glavnih tema proteklih dana kad su njih dvoje u pitanju. Ja se tebi, Jelena, kao drugarica drugarici poželjela da ima problem u ljubavnom smislu sa Ivanom, u krevetu, da je... Ne ispunjava bračne dužnosti. Ne, ali iz razloga što Jelena generalno slabo priča na te teme, nismo nikada zalazile u te stvari. E sad, šta je navodi da priča o tome u realitiju, ja to sam ne znam. A ne, meni sad nije jasno jedna stvar. Imamo Ivana koji otkriva da su oni tokom realitija bili intimni, da se ne vidi. Ali to niko nije potvrdio. A on je rekao što je da potvrđi bilo kako Ivan kaže. On je to rekao. Ako Jelena ustane i kaže nismo, tako je, to je 50-50. Ali nije ustala, on je rekao da je samo... Nije dokazivo ni da su bili intimni, a nije dokazivo ni da nisu bili. Mislim, ni mi nismo bili sve tri si da s njima desamo. Samo njih dvoje znaju šta je prava istina. S obzirom da je meni Jelena rekla da ništa nije bilo, ja se držim toga da nije bilo ništa. Dobro, da ti veru. Iako sam držala jednom... I moje ne bi verovali. Pa to sad. Pa mislim, kako bih rekla, držim se toga dok... ne izađe i dok mi ne kaže, e, ajde sad stvarno da pričamo, moguće da nije žela, ali ja se držim toga... Misliš da nije želala, ako sve i da jeste, misliš da nije želala od sramote? Pre toga da sad ne kaže da je sramota, da je plan. Ja sam toliko stvari prošla sa njom za ovih 7 godina, da bukvalno nema više šta da bude sramotno što se tiče nje. Ne razumeš nikome.
Ja sam čak u jednom momentu na svom live-u na TikToku, pošto kako upalim live, dolaze ljudi, pišu komentare i negde mogu da izaberem, da izignorišem, da mutam, da uopšte se naglašam na tu temu. Rekla sam čak i u jednom momentu da mi Ivan deluje sigurnije, kao da priča istinu, jer ona je u jednom momentu sedi, kreće da plače, potresno je to što sluša jer nije lako slušati, a i automatski zna da njeni bliski prijatelji i porodica pre svega sve to gleda i sluša. I onda kreće sa uvredama. I zbog toga sam mislila... A nigde nije iznela... Znaš, nekako Ivan mi barata činjenicama, dok mi Jelena ne deluje. Pa dobro, Jelena je generalno i osoba koja nikad i nije iznosila neke činjenice. Ona je više odgovarala Ivanu na ono što on ima da kaže. Ona nikad nije nešto. Baš zbog toga ja se držim toga da apsolutno se ništa nije desilo. Ali eto, čekam da se završi čitav reality i da malo uzbiljnije porazgovaramo. Pa mislim, evidentno da hoću. Jer taj dan... Ako ne izađu ruku pod ruku. Pazi, ja bih samo ovu Sanjinu možda, to što si rekla, Ivan se drži činjenica, ja bih to možda malo preformulisao. Ja bih pre rekao da se Ivan mnogo detalja izgovara, u smislu, mnogo su sadržajnije priče, detaljno opisuje, ne može da izmisli najsitniji, da izmišlja, ne bi se skoncentrisao na možda, da izmisli svaki detalj. Ja, možda se izmisli, svi smo mi lažovi kad nam treba, znači, pa iz iskustva realitija. Da. Iz iskustva realitija. Kada je reč takođe o Ivanu i Jeleni, negde je se očekivalo u samom startu da će biti onako turbulentan odnos i da će dolaziti do fizičkih obračuna. Jelena je neko ko znamo da ne zna da se kontroliše kada je Ivan u pitanju, ali je pokazala svoju neku drugu stranu, smireniju stranu, ajde da kažem, tokom cele prethodne sezone kada je se i desilo taj odnos sa Urošem i sve to, ne, nekako i ovaj kada je vređao i sve, kada je... Pa kad je bila pod njegovom palicom celu sezonu, ja da ti kažem, pa, ali, ona usre da kaže biće se. Pa imala je vremena da ima svoj performans, ali nije. Ali sada, evo, počinje sezona i odmah na početku, onako kako je krenula. Jelena je generalno zaista jedno divno biće. Puna je razumevanja i empatije prema drugim ljudima. Tako da nije tako, ja sigurno se ne bi zadržala u tom odnosu sa njom toliko dugo. Ali kada su u pitanju ti partnerski emotivni odnosi, kada je uvijem u pitanju, pošto ja ne znam kako ona funkcionisala s nekim partnerima od pre. Samo ono što sam vidjela, jednostavno nema kontrolu kada je Ivan u pitanju, iako svi znamo da je Ivan ozbiljan provokator i da Ivan tako može da vam upakuje nešto, da niko drugi ne razume šta hoće da kaže, da vi razumete i da krenete. Mislim, ja sam u realitiju bila došla u situaciju da ga davim, mislim, davila sam ga. Da, tako da znam, Ivan je jako... Lepo! Ja, Ivan je nezgodan. Je li istina da je u stanu... Zamislite onda, izvini što te prekidamo, zamisli onda kako je tek Jeleni. Ono, to ti je bukvalno mračni život i partner. Već vidim naslov na Pinterest, davila sam Ivana Marinković. Ne, pa mislim, ali takva glupa situacija da isprovocirate da ne znaš šta ćeš drugo da mu uradiš, nego da ga napadneš. Izabela, zapamti gde se stala. Mi idemo na kratki i brze, a onda Samir, Beja, Ludnica. Izabela, Ludnica. Ludnica. I Sanja. I Nikola Žigić. I nakon kratkih reklama vratili smo se nazad u studio. Ono što nas sada očekuje, mi ćemo sada pozvati Samira Ramovića, koji je prekjuče, nakon teške borbe u potrazi zapravo za transplantacijom bubrega, našao donora, to je njegov ujak, koji je operisan uspešno. Mi ćemo ga sad pozvati da vidimo kako je danas, šta kažu doktori, kakve su prognoze, jer prisetimo se, Samir je, oba bubrega su mu bila pri otkazivanju, 10% funkcije su obavljali i bila je baš teška situacija. Mnogi, zapravo njegovi bivši cimeri iz elite su javno imamo pozvali. Imamo i Samira na vezi. Tako da evo sad ćemo svakog trenutka i da vidimo Samira. Evo, Samire, u programu si. Dobar dan, Samire, kako si? Poštovanje, Gorane, dobro sam. Nisam se odmah javio jer mi je bila vizita. Tako da, ali uspio sam na vrijeme da se javim. Dobro sam, oporavljam se. Transplantacija je uspjela
Oporavak je jako dobar, sve uredno ide i da kažem, uspješno je sve odrađeno. Drago me da te vidimo sa osmehom na licu. Evo, ti si jedan od retkih koji se evo, posle samo dva dana nakon operacije, jako ozbiljne operacije, evo, javio kod nas u program i drago nam je zbog toga što ide sve ka dobrome i najbolje me, evo, moram da te pitam ovako, kako se, kažu da si dobro, ali kako se ti osjećaš, šta kažu lekari, kako je sve prošlo? Pa odlično se osjećam, prosto ne mogu da vjerujem da sam prije samo 48 sati, da kažem, imao operaciju. Tu je pored mene i moj ujak, obojice se dobro osjećamo i jako dobro se oporavljamo, maltene skoro svi bolovi su i prestali. I ujak je, da kažem, negdje i danas opušten, mogao bi da izađe iz bolnice, ali smo odlučili da ostane još par dana koliko ću ja biti da isprate do kraja njegovo stanje. Zadovoljan sam što smo sve ovako brzo realizovali i bolnica je vrhunska na jako, da kažem, visokom nivou i odličan tim stručnjaka. Zahvalio bih se i gospođi Fatmi koja je posredovala sve mome i koja je ovdje nas i dovela i učinjela da se sve ovako realizuje jako brzo. I odradio sam transplantaciju bez jedne dijalize i da kažem još jedan put uspješno, bubreg već funkcioniše. Imao sam 800 kreatinin kad sam otišao na operaciju. Juče je već kreatinin bio 300, jutro 180. Ja vjerujem da je danas, da je već sad možda i ispod 100 se spustio. Tako da sve ide odlično. Samire, ja moram da te pitam. Sanja Arsić je ovdje. Dobar dan i od mene. Poštovanje. Reci mi, jel si se čuo sa decom? Da, čuo sam se. Sve vrijeme sam bio juče i poslije, čim sam dobio telefon poslije operacije i prije, sve vrijeme sam u kontaktu sa svojom djecom, to jest gledamo se na video pozivu i tako. Šta ti kažeš? Zadovoljan sam negdje. Pa još uvijek nismo, da kažem, moja djeca, pošto imaju problem u razvoju, pa još uvijek ne razgovaramo, da kažem, na taj način, ali dovoljno je da me vide, da se smiju, da šaljamo poljupce jedno drugima. Ja sam negdje dobio, sad ujak mi je, mogu slobodno reći, poklonio novi život i mnogo više ću i da cijenim neke stvari i naravno da čekam svoju djecu da vidim. Sad slijedi malo duži period ozbiljnog oporavka, jedno 3 mjeseca sigurno moram biti u strogoj izolaciji, jer meni su ovdje spustili imunitet na minimum da bi se bubreg bolje primio i da organizam ne bi odbacio bubreg, jer bubreg se, koliko god je kompatibilan davalac, bubreg se uvijek, moj organizam smatra bubreg kao strano tijelo, tako da vremenom ću podizati imunitet i moram da se čuvam od raznih virusa, da ne bi prehladio. To sigurno 3 mjeseca moram biti u karantinu. Možda će oporavak i nekih 6 mjeseci trajati, ali u svakom slučaju bolje se tako postupa nego da dođe do komplikacije i ne daj Bože da organizam odbaci bubreg, jer druga transplantacija, ne daj Bože ako bi došlo do nje, je mnogo teže da se uradi, a već da ne pričamo o treća je nemoguće. A Samira, imam ja jedno pitanje. Neću, nadamo se, ja ću postupati u skladu sa tim što kažu ljekari. Šta ste rekli? Kažem, imam ja jedno pitanje, Nikola, to je Žogić, Žigić. Reci mi, kako ti je ujak? Kako ti je ujak? Ujak je dobro je ujak, oporavlja se. Juče imam za donora da ima veće bolove od mene odmah poslije operacije. Međutim, jutro kao da smo se preporodili, bukvalno bolovi su minimalni i evo on već hoda, normalno se kreće i mislim da će već da ćemo sutra biti kao novi, što se kaže. On se dobro osjeća, zadovoljan je prije svega što je učinio ovako veliko djelo za svog sestrića. Ja sam isto zadovoljan i kao što kažem, jako sam i pjesnik i muzičar, dobro baratam sa riječima, u internetima teško, postoje riječi koje mogu da opišu zahvalnost na svemu ome što je prije svega ujak uradio, moja porodica, gospodin Miško iz Bijeljine, Fatma i svi moji, da kažem, rođaci i prijatelji koji su bili
u ovom teškom trenutku mog života uz mene, koji je nadam se iza mene. Tako. Samire, nećemo mnogo da te zamaramo, ja samo moram da te pitam da li si u kontaktu, da li ti se sad nakon operacije javio neko od bivših učesnika sa kojima si boravio u Eliti? Tako je, s obzirom da znamo da ti je velika većina njih pružila podršku kada je bilo reči o traženju bubrega, je li tako? Da. U nekoj komunikaciji sam najviše sa, i družim se najviše sa Janjušem, sa Mensurom, da kažem, sa njima sam ono i najviše vremena provodio i oni su eto, na čelu sa Janjušem najviše tu učestvovali u svemu tome i da kažem, bili uz mene. Javili su se i Marko Đedović se javio i on je pomogao i još i Matora i još mnogi. Da sad nekoga ne zaboravim. Mnogi i nisu, obećali su neke stvari, nisu, a nećemo sad pričati o tome. Uglavnom, negdje ovo mi je bila dobra prilika da stvarno vidim, nevezano ni za reality učesnike, nego ovako i za prijatelje i ljude koji su u mom okruženju već dugo godina, da vidim ko mi je pravi prijatelj. Pa nažalost u takvim situacijama i shvatimo ko su nam pravi prijatelji. Tako je, i mogu reći da sam ponosan čovjek, da stvarno imam dosta prijatelja i dosta ljudi koji stvarno su uz meni, koji su mi dali podršku u svakom smislu u ovoj situaciji. Da, i to je lepo čuti. Samire, mnogo ti hvala što si se nakon samo dva dana uključio u našu emisiju. Eto, gledaoci su imali sad prilike i da vide kako izgledaš posle operacije. Ništa ti, Boga mi ne fali. Ništa. Malo sam se obrijao, morao sam zbog operacije. Sredio si se za emisiju, jel da? Ništa ti ne fali. Za operaciju se sredio, ali svakako bolje se osjećam. Preporodio sam se normalno, kreatinin, taj visoki urea i sve ostalo, to je bio otrov u organizmu. Ja se mnogo bolje sad osjećam. Ostalo mi još da sklonim kateter, još jedan, nadam se što biti sutra. Idemo dalje, što kaže nam. Kad se vraćaš? Pa ja se nadam do kraja sljedeće nedelje. Ovog ponedeljak i utorak ću izaći iz bolnice, to jest izaćemo i bit ćemo tu u hotelu, sačekat ćemo još jednu kontrolu i onda ćemo se vratiti krajem nedelje. Mm-hmm. Da, mi ti želimo brz oporavak i da se uskoro i družimo i u puno. Studiju. Hvala vam na podršci i čim se oporavim, družimo se i idemo dalje. Da će pozdrav za tebe. Pozdrav za Groj. Pozdrav za Samire. Pre tega, prijatno. Eto, imali smo priliku da vidimo i da čujemo Samira i moram da kažem onako lično, pošto ga ja poznajem, jako mi je drago da je samo posle dva dana od operacije i nasmejan i pozitivan i da se dobro osjeća. Ali to je i ono što dušu leči, i osmeh i neka pozitivna energija je mnogo, mnogo bitnija nego sada je on pao u očaj ili vidimo na njemu da to stvarno nema prostora za tako. Mislim, ako je sve prošlo kako treba, on u nov život, što kaže sada. Sada možemo je polako i da najavimo i šok nedelje, dok to ne bude sve spremno. Jedva čekam! Ne, ali pazi, ja bi pre toga... Dobro. Ne moš. Ne mogu, ja. Ne. Šta? Idemo, hoćemo na šok. Ajmo na šok nedelje, pa se vraćamo. Ajde, ako mi spremamo šok nedelje, možemo odmah krenuti da vidimo i da gledalci vide šta smo to pripremili. Ne, to što ja njemu masiram ruke, bože, ti je... Ne, kažem, masiram... Vići reći problema, brate, ovo je samo... Kažem, zezaj ga Uroš, masira mi ruke, masira mi ovo. Kažem, ti nije sramota, kažem, ispred svi, on je gej, svi znamo da je on gej. Masiraš gej muškarca. I kako narod da ti se ne smeje? Šta onda ti ispadneš ti? Ovo je katoroš, nekako. Iskulirajte sad, brate, sad čekajte jutro, nešto da to... To je bilo, nemoj to spominiti. Uče, sedi miš pored njega. Smeta! Naravno, svakako je sada! Neću sedi da hoćeš! Neću, hoću sedim pored tebe, neću sedim pored tebe, tvrde. Nisi sve smijem. Te ti je bubica. Tu je. Nisi sve smijem zbog tebe. Viđe mi, Galić, jebao se prošle godine s Darijom, Bebić, Boleš, Lože, Ivana, za tebe, Zeta, Kinjić, Drugo je Izola, mislim, Zimić, se ne prsa. Zbog tebe. Šta zbog mene? Zbog tebe, zato smijem da si dobro, pa...
Tako onda ti kaže jebi me i ti kažeš jebao sam ga zbog tebe. Kako da mi ja to vidim? Ajde. Sve smo očekivali, ali da će Ana da ljubomoriše. Pazite sad ovo. Ali kako je demonstrativno napustilo sobu, onako ljudi. Ali gle sad, vi imate totalnu zavrzlamu. Pokojni Mika Vasić, sada Ana Nikolić, ljubomoriše svom dečku koji masira Uroša Stanića, koji se javno deklarisao kao homoseksualac. Šta kažeš? Meni... Ko kuva ovu čorbu? Moram pre svega da kažem da je meni Uroš Stanić presimpatičan još iz prethodne sezone i on je bukvalno svakog dana meni izlazio što na TikToku, što na Instagramu u tim njegove. Vjerovan je jako. Znači, njegove reakcije su, pa i sada vidimo sa Đoletom da je ovaj, već našao yes. sebe drugara, ali možda će... Molim? Pa ljubili su se uzeti. Ano, ljubili. Znači, simpatije neke ga i prema njemu. Ovu situaciju nisam ispratila, pošto generalno pratim samo moje pristine da budem u topu. Ovo nisam videla, ali dobro, kao Ljubomira možda bude nekad i onako simpatično, tako da nije ovo sad ništa strašno. Dok ovaj ne krenu da lete čaše po meni u kući, sve je okej. A reci mi, jesi ti bila ljubomor? Jesi ti generalno ljubomor? Ne, ja sam operisana od toga. Jel da? Da, ako ali pitamo, volim ljubomor, ne. Ako pitamo Elgina, šta će nam odreći? Isto. E, mi smo na početku emisije najavljivali tačno je spomenuli smo da si ti, za one koji ne znaju, bivša devojka od Elvina Kadrića. Kadri, ljubi Kadra, ali malo ko ne zna. Ti si sa njim bila u vezi, iako tu vezu Slađa nije podržavala. Ona je... Slađa je mama. Slađa je mama, da, vidiš, ja sad pričam kao da svi znaju, ali mislim i Slađu ko ne zna, stvarno, pa mislim. Tolike godine pred kamerama i ti i ona, tako da... Pe kao bliznakinje su. Da. Kao, da. Verujte mi sad kad se pojavimo negde, niko ušte ne možda provali da smo mami čeka svi kao, to ti je drugarica, to mi kaže, mami, to mi je mama, a mama? Znamo da si ti neko koji je razmišljala o promeni vere tokom učešća u realitiju. Ja sam to i rekao, ako se sećaš da je bilo priče u realitiju da Kadra ukoliko uspe da tebi s pravoslavlja prebaci u islam, da će se smatrati kao nekim svecem, to se kod njih tako vodi. Zašto nije došlo do toga? Ti si njega stvarno volao? Da, evo sad ću odmah da objasnim, mada je on već pred ulazak kad je bio sistematski. Sistematski, da. Već je objasnio. Ja nikada nisam razmišljala o promjeni vere. To je malo došlo do zabune. Da li se možda, ja možda nisam na pravi način izjasnila. Ja sam samo bila radoznala. Mene je samo zanimalo kako tu stvari funkcionišu, kao što bih se ono, raspitivala i izučavala bilo koju drugu veru ili bilo koju neku drugu temu ili šta god. Tako da malo je to bilo previše uzelo maha u tom periodu i mislim da je ta tema onako bila previše pipljiva i škakljiva i da mi je dosta u tom momentu donelo onako i problema u smislu da sam dobila raznorazne neke preteće poruke i svašta nešto, ali mislim nikad ja nisam izjavila tako nešto, samo su tako neki ljudi to shvatili. Tako da od toga, mislim, svakako ne bi bilo ništa, prosto smo se našli, on kao osoba koja je rođena u Sarajevu, koja je odrastao potpuno u nekoj drugačijoj kulturi, veri, ja iz Srbije, pa smo se spojili, pa eto, prosto je bilo, samo sam ja bila previše znatiželjna, tako da nije moglo nikako doći do toga. Ako mi dozvoliš, zbog čega ste vi konkretno raskinuli? Ja znam jednu priču koju sam dobio sa neke strane. Reci nam. A to je da si ti njega ostavila zato što on nema para. Pa dobro, to on izjavljuje. To su njegove stvarno, izjave. Kaže. Da, to je on rekao u mnogim intervjuima. Stvarno? Ja ne mogu da se složim sa tim. Mislim, potpuno mi nije jasno kako može to on da kaže. On je pevač. Kako nema pare? Kako može to da kaže... A on kaže da Izabela priča da on kada sam ja bila sa njim baš u momentima tokom jako loše faze njegovog života i dosta sam mu pomogla. Tako da
Da su mu finansijski pomogli? Ta malo tema i njegova teorija ne pije vodu. Ali to jeste problem bio našeg odnosa. On ima neke potpuno izokrenute stavove što se mene lično tiče, tako da ne možemo da nađemo zajednički jezik. Zapamti gde si stala, nastavit ćemo, idemo na kratke reklame, ostanite uz redakciju i nastavljamo posle uključenje sa Pepom. I evo nas nazva nakon kratkih reklama, nećemo se dugo zadržavati, idemo odmah da vidimo šta je to Zlatin sin Jovan pričao o Zlati, Malipeja pričao o Zlati i o njenom životu. Ja sam, meni kad su bili roditelji razvedeni, ja sam se bio preselio, živim sam, ćale, bio sa ženom, kući, drugom, keva, ono, u svom nekom haosu. Ja nisam imao ni s kim da popričam, brate, radio sam... Koliko si godina imao? Pa koliko sam imao, 20 godina. Radio sam izlazak, nisam mogao nešto puno da funkcionišem, bio sam malo i asocijalan. Istina. Pa da, i onda je tu poenta da ti hoćeš, ne znam, da se dokažeš da ovo, da ono, onda tu ide, ideš malo, kockaš, zezaš te, znaš, s kevom isto, ono, jebi ga, keva, žena koja ništa u životu nije imala, koja je napravila mnogo toga, samo zato što se mučila, jebote, i borila i kažu kao lako je, brate, moja keva jebote ode da radi i spava na aerodromu da bi sutra uzela i napravila koliko, 7-8 stanova. Znaš, ko su to muke i sekiracije i nije to i tekako lako, kao došao sam da pevam, prvo četvrs, temperaturu imaš, niko te ne pita da si ti bolestna. Drugo, možda ti umre neko u porodici. Šta radiš? Umre ti neko u porodici. Ti moraš da ideš da pevaš. Ne pita tebe niko da si ti dobro, da si ti psihički zdrav. Sve su to, pa traju nekad svadbe po 2-3 dana, pa se peva 2-3 dana, pa odeš samo u hotel da se istuširaš, pa odspavaš sat vremena, pa se vratiš nazad. A zamisli ovo, da radiš 3 dana, spavaš sat vremena, ej, znaš koje su to muke, brate. Onda kad uzmeš, poštuješ to što je tako, kako je, a ne možeš da poštuješ kad si mlada. Da. A tako, ti u tvojim godinama ne možeš sad da uzmeš da poštuješ, nisam ni ja poštao, rekao šta bre, keva bre, ide tamo, uzme, druže, otpeva par pesama, uzme preko 5000 evra, druže, ljudi se ono muče što sede kući, što idu da rade, kao šta ti je keva, nemoj me smaraš. A u stvari nije tako. Ta žena ode jebote spava na aerodromu, neće plati hotel da bi sačuvala pare, brate. Ode u prodavnicu, gleda akcije, a ima sve, brate. A to je zato ima, brate. Da ne radi tako, ne bi ne imala. I onda je tu point. Znači, zna da sačuva pare. Pa zna, brate. Mislim, zna ono i da, ono, sećam se Slava, Peva Prijovićka, ona. Druže, vadi 5000 evra i daje na muziku. Ja kažem, dobro, majka, rekao, jebe mu mater, ako meni nećeš, kupiš Sony, ono, daješ 5000 evra. Ti da ćutiš, ja sam to zaradila, ja ću da potrebi. Jako, ako, sad kad sedim i razmišljam, svaka ti čas, uvek, ja kažem, majka, svaka ti čas, znala si koliko i trebaš da daš, znala si koliko trebaš i da sačuviš, svaka ti čas. Da, evo, kao što ste i čuli, ja ga zovem Mali Peja, šta je sve ispričao kada je reč o njegovom vaspitanju i kako ga je dao svemu, generalno kako su ga Zoran i njegova majka Zlata vaspitali. Ja moram da kažem da on je jedan jako skroman dečko. Ali vaspitan, kulturan. Najjače mi je ovo, meni neće da kupi Sony, ona muziku dala. Da. Ali kada smo kod Malog Peje na vezi, imamo i Velikog Peju. Zorana Pejića, Peju, Pejo, dobar dan. Dobar dan i poštovanje, veliki pozdrav za tebe, za sve tvoje kolege tu i moje kolege drage i za sve naše gledalce.
Pejo, evo, ne znam da li si ispratio šta je Jovan pričao juče u Eliti, sinoć je razgovarao sa njegovom cimerkom. Negde on je spomenuo i nama je svima ostalo onako u ušima da je Zlata neko koja je spreman da da 5000 eura na muziku, a njemu da ne kupi Sony. A dobro, znaš kako, Joce je još uvijek mlad, 24 godine. Ajde da to nekako uzemo na njegovu mladost. Zlata je njemu činila mnogo više od tog Sonja. Ne znam zašto... Dobro, svako dete se... Da, pa sigurno da je kupila, ne samo Sony, nego sve njegove želje su bile ostvarene u detinjstvu. On je imao električni motor sa godinu dana. On je čuvan u staklenom zvonu, kako bih rekao. I Zlata i ja smo jako brižni roditelji i nekako uvijek je bilo, ajde neka mi ćemo. A Jovan je navikao, Jovan je imao kućnu pomoćnicu, Jovan je imao ženu koja je bila 24 sata uz njega. Naviko je da bude mažen i pažen, tako da... Ali Pejo, on nije razmažen, s obzirom da je tako živeo, on uopšte nije razmažen. Ne, nije. Mi nismo težili ka tome da ga razmazimo, mi nismo težili ka tome da od njega stvorimo nešto što ne bismo mi voleli da budemo. Mi smo baš težili da od njega napravimo čoveka, što se i da vidjeti koliko je on kulturan, koliko je on, kada žene ustaju, on ustane, pruži ruku, pomogne i tako dalje, znaš. Tako da Jovan je... izuzetno brižan i dobar dečko. Ali moram da ti kažem, malo pre smo mi komentarisali Jovan fin, ali ume Jovan da pokaže zube, boga mi, ne znam koliko si sinoć ispratio svađu koju je imao sa bebicom, ali je bio, boga mi, žestok. Ali da ti kažem, to je ono što sam ja rekao, moji sa Grand televizije su me već, odnosno, pitali, postavili su mi baš to pitanje. I Jovan i ja smo izuzetno kulturni, izuzetno ljubazni, ali znamo da pokažemo zube. I Jovan je to isto pokazao. Jeste, Jovan to je isto pokazao. Vidjet ćete i kroz dalji tok Elite, vidjet ćete da Jovan i tekako zna da kaže. Te kako zna i da opsuje, tako da ovaj kulturan fin, ali ima svoje stavove i ne odstupa od svojih stavova. Pejo, moram da ti kažem nešto, ne znam, evo kolege, ali meni je sinoć privuklo pažnju dok je pričao sa ovom devojkom Kineški, jeste Ivanom. Ona ga je pitala, a zašto misliš da ja nisam devojka za tebe? On je njoj tako to kulturno uvio u mašnicu da sam ja bila oduševljena. Ej, ja sam oduševljen Elitom. Sad ću da vam priznam zašto. Ja u stvari Jovana u tako nekim stvarima nisam mogao da vidim. Naravno. Da me razumete? Ja nisam mogao da ga vidim kad se on muva sa devojkom. Ja nisam mogao, da, nisam mogao da ga vidim kad izađe po kafanama, kako on luduje, kako se zeza, kako znaš ovo ono. Nisam mogao da ga vidim. Ja njega sada prvi put vidim i totalno sam oduševljen sa njim. Kad je on rekao njoj, ti se ne uklapaš tako nešto u neke moje želje. Ja tako ne doživljavam svoju devojku. Ja ne vidim tako devojku pored sebe. Tebi ništa ne fali, ali kao... Da. Da. On je kraj. On je kraj. A čekaj da te pitam, jel ti očekuješ možda i da vidiš neke odnose pred kamerama? Ja sam mu rekao, sine, jedno se živi, puna pluća i vozi, ono što ti pada u srcu, vidi, neće mi... Pa majke mi... A šta kaže Zlata na to? Vidi, ja nikad... Pa Zlata je žena, ona je žena, ona govori, sine, pazi tamo, molim te, nemoj da nas brukaš i tako. Zlata je tu malo finija, ja sam muško, znaš, ja to gledam da ljubav nema granice. Ako mu se svidi, ne znam ko, nije bitno, kogod mu se svidi, ja to odobravam i ja podržavam. A ako odluči da se oženi posle Elite? Pa, ja ću mu voditi svadbu, sigurno. To ste i čekali, tako, a što ne bi moglo? A što ne bi moglo, tako. Pejo, hvala ti puno što si odvojio vreme da se uključiš u naš program i evo, malo smo prokomentarisali i ovo novo učešće. I možeš da dođeš u studio malo da se družimo.
Hoću da se družim, ali evo mene na jednoj planini jako lepoj i vidite za mene zelenilo, šumu, ja sam sad malo u prirodi, restartujem se, restartujem se. Tako da, od Jovana i Jovanovih izjava. Samo je stvar luda. Tečeš ti u banju, da ti ja kažem. Sad ćemo mi da kupimo jedno, dva, tri Sonija i Zlata i ja četiri, da ne pokonim. Pokloniti nama ovdje neki, ajde. Da, Deo, mnogo ti hvala na uključenju, pratimo, družimo se. I to je. Uživaj na planini, da. Pozdrav za sve gledalce. Ćao, ćao. Evo, bio je to i Zoran Pejić Peja. Ljudi, došli smo do samog kraja emisije. Ne moguće! Trio za Rio! Produžite nam emisiju! Izabela, hajde, završnu reč. Pre svega, hvala vam što ste me pozvali. Danas mi je bilo zaista prijatno sa vama. Bilo je divno druženje. Ništa, pratimo dešavanja realitija. Tako ajde, možda i tebe budemo gledali. Ajde, možda i budemo gledali. Nikad se ne zna. A mi, vidimo se u ponedeljak! Ćao! Gledajte nas! Ćao! Može! Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opasni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova na Red TV-u.